Dobro veče, moji monstruvi i moje čudovište. Sada je, evo, 11 sati i 3 minuta. Ja sam vaš kec iz rukava, As Aleksandar Sinjenko, i ja vas pozdravljam. Ja vas pozdravljam isto! Yeah! Ova dinamična starletica, da stigla sam, radim punom parom, samo crtam, radim, prodajem sve živo, idem, treniram. Ovamo sam, tamo sam, negde sam tamo, pa nisam tamo, nego sam ovamo, pa sam onamo tamo, idemo u fitness centri, pa spa centri, pa treninzi, pa po šumama, pa po pogorama, pa onda učenje, pa onda kursevi, pa onda različiti špinkeraji, pa kozmetičarke, pa onda se mažem, pa se mažem, pa onda, pa se krešem sa mojim Aleksandrom, pa to pršti, pa to se, a vibrira, ma moj Viber radi, G tačka mi radi za sita, i vibrira mi pička, i ja sam sva u delirijumu, kama sutrijumu, sa svih strana sam tamo, ali sad sam se već zanela, evo vaš kec, pa pričajte sa njim, evo, ljubim, volim, pušim ti, sve ti radim, paži, čao, čao, kisić, evo ti kafa, važi, hvala, možda nastaviš se razgovor, dobro, nastavi samo, i samo hrabro, samo jako, samo hrabro, samo hrabro, nemoj da se prede, pi kafu, posćemo seks, idemo na spa centar, pa idemo posle u šumu na seksija, pa posćemo na javno mesto, imam seks, dobro, moji monstru i moje čudovište, ja sam vaš kec iz rukava As, idemo na trening posle, idemo na trening posle, evo, pijemo našu domaću kartu, domaću kafu iz Argentine, i pijemo domaću kafu iz Argentine, našu, ne znam, ja više ovu kafu, koja nema uopšte pene. E, tako, pijem kafu, čuli ste dinamičnu starleticu, ona je u fullu, ona ide sa svih strana, juri sa svih strana, ja treniram, pišem i to mi je to, ja sam bedno piskara, ja sam umetnik, ja vadim umetnike iz nosa, vadim umetnike iz nosa, šalim se, ne vadim umetnike iz nosa, ja pišem i trudim se to da udovoljim svim živim mogućim spravicama, odnosno idejama koje mi padaju na moju čudnu glavu. Moji monstrumi čudovište, ja ne znam šta da vam pričam, u stvari šta da vam pričam, nešto da se priča. Mora da se proizvodi, mora da se radi, mora da se priča, mora da se razgovara, odgovara i da se živi život. To je jedna najosnovnija stvar i da se uhvatiš u koštac sa vremenom, pogotovo kada... ovo je dobra kafa, pogotovo kada nešto završavaš ili kada nešto počinješ, ne treba se rasplinjavati najgore moguće stvari koje mogu da te zadese, jesu te kada ne možeš da kontroliš svoju sudbinu, kada su drugi tvorci tvoje sudbine, u smislu tvoje sudbine, šta znači to sudbina? Sudbina znači ono šta ti je namenjeno, kako se ti ponašaš, kako ljudi treba da se ponašaju prema tebi. Nekome je suđeno da ima, na primer, loš nadimak, na primer, ne znam ja, preziva se Čkonjević, evo. Preziva se Čkonjević i odmah će dobije nadimak Čkonja. Ne može nikako da ima nadimak Max, ili ne može da ima nadimak, ne znam ja, Dex, ili šta ja znam, evo. Johnny ili tako dalje, to su to ono frajerski nadimak, nego će dobiti imeč konja ili ne znam ja, komarac, mrvica, debeli, uškembal i tako dalje, kreten ili nešto tako i ostaje mu do kraja života. Ona nesreća, ta nesreća te zadesi i to je to, međutim, moraš da, ono, zavisi, ako si nezadovoljan nekim stvarima, onda moraš i da ih menjaš, da bi bio zadovoljan. Pričao sam, ne volim negativne ljude, ne volim ljude koji nisu borbeni, a sve ih je više i sve više pade u ropac. I ovo vreme jednostavno jede ljude. Jede ljude i sistem te urniše. Sećam se, ne samo sećam se, nego to i dan danas, mada moraš da ideš u taj krug. Moraš da uletiš u taj krug.
kada sam studirao i uopšte kada radiš nešto, međutim kada sam studirao pogotovo, najviše me je urnisala šta? Administracija. Ne možeš tada, dođi tada. Moraš da dođeš u 8 ujutru ili u 6 popodne ili tačno u 4:32 minuta i 57 sekundi da podneseš određeni zahtev ili moraš ovo ili moraš ono i samo neka pismena, neki papirići i tako dalje. I uglavnom onda ti to neko kroji sudbinu, a uvek ti neko kroji sudbinu. Uvek ti neko kroji sudbinu zarad svog interesa. To su prijatelji iz interesa. To su prijatelji, to su ljudi, osobe koje ti određuju svoj interes da radiš za njih. Ja to i dan danas ne mogu da shvatim, ne mogu i dan danas da prihvatim to. Čak nemam ni osjećaj za to. Čak nemam ni osjećaj za to da neko može tako sebično da privlači za sebe. To su, ne znam, evo, bukvalno, ja to tako naivno radim i te stvari mi jednostavno ne dolaze u osjećaj. Ja taj osjećaj, ja nemam snage za osjećaj, imam snage za neke druge stvari, ali to niko neće ni da vidi ni da oseti sve dok ne dođe u moju situaciju. Kad budu došli u moju situaciju, oni će se češu iza glave. Da to je njihova stvar. Uglavnom, hoću da vam kažem da je čovečanstvo jedno razmaženo stecište različitih likova, kao jedna diskoteka. Kao jedna diskoteka običnih budala. Evo mogu tako da kažem, ja još uvek nisam pronašao samog sebe, ali teram se i idem ka tome i mogu da kažem da sada preispitao sam mnogo stvari, sad ću popijem malo kafu, evo još malo pa da je gotovo, da sad idem u fitness centar, idem da vozim bicikl malo, važi, važi, ćao. Moj otac je bio takav kakav je bio čovek. Sve u svemu, ne mogu se setiti, ja ne mogu se setiti mojih roditelja. Ja nemam nijednu sliku mojih roditelja, nemam ništa. Nemam ništa od roditelja, tako da, ako me neko pita ko si ti, šta si ti, ja sam jedno veliko sećanje. Sam jedno veliko sećanje i kada se pogledam u ogledalo, ja nemam svoj odraz u ogledalo. Ne zato što sam loš čovek ili nešto tako, nego ne mogu sebe da pronađem. Nekako to je izgubljeno u sećanju. Nekako to je izgubljeno u sećanju. I onda me neko pita ko si, šta si, i onda je lako manipulisati sa mnom, baš iz tih razloga. Mada ne možeš, mislim, možeš, ne možeš, možeš da radiš šta sa mnom, šta hoćeš. Međutim, uvek izađe na kraju ta nevinost, uvek na kraju dobrota i nevinost pobede. Moraju da pobede. Dobro, da nastavim dalje. Hoću da kažem da ako moraš sebe da držiš i da poštuješ i jedinu sudbinu sam moraš da krojiš i moraš sam da je napraviš. Čak i onda kada si zadešen određenom nesrećom. Čak i kada si zadešen određenom nesrećom. Eto, to je to. Površina, ova priča se, slušate moderne bajke za odrasle, ja sam Kec, vaš Kec iz rukava Aleksandar Sinjenko As, Kec. Slušate moderne bajke za odrasle, površina, priča Jack Thomas Stanford. Mislim da živim u zabludi. Oko nekih stvari ne vidim ljude. Moje lice ne vidim u ogledalu. Ceo moj odraz, slika koja bi trebala da bude, nije tu. Umoran sam, spava mi se, ne vidim ništa. Samo moj odraz u ogledalu nije moje delo. Vidim samo utvare i individue. Razmišljam, moj odraz u ogledalu ne postoji. U filmovima i pričama iz prošlosti, horor i satanski morbidnim ukletim, horornim, satanski morbidnim ukletim, filmovima, vampiri i pričama, vampire, Drakula, stvaralac svih vampira i krvopija nemaju odraz u ogledalu.
Kada sam bio mlad, imao sam odraz u ogledalu, znao sam šta hoću, imao sam cilj, prodavao sam dušu za to, ne volim nedovršene stvari. Jedna stvar je završena, sada bi na red trebalo da dođe druga. Ne dopada mi se kako sam završio faks, jer ceo svet bi trebalo da zna da je mamin sin završio ono što je ona želala. Nije se to dogodilo, nisam mogao, niti sam hteo da budem prvak države u džudovu dok sam studirao. Zato sam davao pun gas da ispolažem te ispite i dam se u ono što sam najviše volao. Agresija. Boriš se i uživaš u tome. Jebi ga. Bilo je, pa prošlo. Promukao sam. Ne mogu nikako da se osvestim. Treniram jače, eksplozivnije. Nije bolje, eksplozivnije. Bolju tehniku da imam. Ali ima kakvi. Ne mogu noge, stopale da pomerim. Ne mogu da se osvestim. Bez svesti sam. Samo svestan, okretan i brz. Trebalo bi sve ljude pobiti. Dosta njih da bi bilo prostora za druge. To je stvarnost. Sada bih trebao da jurim medalju, završio sam jednu stvar pa da krenem na drugu. Treneri su glupi, sujetni i umišljeni. Uobraženi ljudi ne vide, ne gledaju, ne slušaju. Počeo sam da haluciniram babe, strašne stare žene sa kratkom kosom kako me hrane, razočaravajući, kako me nervira što sam podstanar ih bruka. Ne znam kako bih otišao na džudo da im svima jebem mater, da im se osvetim za sve što su mi napravili u životu. Ono što me nervira, opterećuje, pritiska je, kada prilazim u gledalu, mislim da ću videti nasmijenu srećnu osobu koja zna šta radi u životu. Odraz u ogledalu mi govori drugačije. Vidim namrgođenu osobu koja samo pokazuje zube, ogleda svoje mišiće i muči se oko postojanja. Sav sam utrnuo, nemam osjećaj za lice i telo. Vidim bradato lice, stalno gledam svoje razvijeno telo. Nije u redu što mi brani da budem ja u svom delu kuće dok živim u njemu. Ono što mi bode glavu je brine o svojoj kući, a ne dozvoljava da ja brinem o svojim parama i životu. Bez obrazlog, jebaću ti ženu i uzduži popreko kada budem završavao svoje poslove. Tako mi stoji u horoskopu, tako će i da bude, samo ponedeljkom kada sam odmoran. Kada sam odmoran, bez svesti, bez pameti, bez njenog samopoštovanja, mrzim nju, mrzim ovu kuću, mrzim ceo svet. To mi je sada prvak države da postanem u džudovu, razmišljam, gledam sebe, razumno. Kako ću ja sa ovim nogama, sa ovim pokretima da budem prvog države kada sam ja razmišljao tako. Kada sam ja razmišljao tako, samo napred, nikada se ne predaj, mami pare, secike, sivuci, batine su takve, uvek će biti. Odmorio sam se malo, još uvek nisam jebo, nemam ideju kako da imam lep život, baš je lepa žena. Nisam razmišljao o njoj, ali ima trenutaka kada mi padne na pamet, nikada nisam uradio prevaru. Jeste bilo u prošlosti prevara, ali su devojke prevarile svoje momke sa mnom. Dva puta sam prevario devojku kada je bilo potrebno, kada sam hteo da raskinu sa mnom. Nije ono pravo, nikada nisam jebao mamu od drugara. Pružila mi se prilika nekoliko puta, nisam to iskoristio. Odavno nisam jebao, a i vreme mi. Uf. Prolazilo mi je svašta kroz glavu. Ovo je glavno u moje porodici. Koliko se ja sećam, više nemam fotografiju roditelja, tako da ih se ne sećam. Ničega se ne sećam. Svako može da iskoristi to. Kao mlad sam iskoristio svoje slabosti kao prednosti. Moj pravi cilj je da budem prvak države. Imao sam prepreke, mislio sam da su nepremostive, nerešive. Sećam se reči jednog čoveka kada je govorio o invalidu koji je pronašao rupu u zakonu da vozi jeftinija kola. Pa sada može preko granice da ide mnogo jeftinije nego ranije. Niko meni neće da dozvoli da se takmičim ovakav kao invalid.
živim na tuđoj milosti da me niko ne dira. Kakva su to govna, kada mi je bivši trener rekao da ne želi da budem topovsko meso za drugi. Šta ja nisam drugi, u tom slučaju da ostali budu moje topovsko meso. Drugi trener je počeo da mi izigrava doktora, a ne trenera. Gazda mi je rekao da mi treba još 100 eura kao sigurnost da bi mogao da me prijavi za prebivalište. Sve je vezano za taj džudo. Iščupano mi je srce do toga što ne treniram, ne borim se, otišao bih da živim kod hale sportova da mu vratim za taj pederluk. Jedino što me drži ovde je još neisplaćen kredit. Ne volim nedovršene stvari, to je jedna od njih. Sada na ulici svako može da uradi bilo šta. Ne želim da jebem, puno žena da izjebem, da mi daju pičku. Na toj želji mi stoje na putu drugi tipovi koji žele sve za sebe. Ne bih ovo drugo, ali kad god mi se nađe neprijatelj na putu, trebalo bi da mu polomim glavu, gađam, udarim, iznerviram se, reagujem ili ubijem. Pokažem kurac, prstom kažem jedi govna ili nešto slično, ali negde sam slab. A ja znam i svestan sam toga da više nisam kao nekad. Tada isto sam bio svestan da dok ne završim fakultet sam žvala neviđena. Dok se ne izborim za svoja prava i ne jebem mater svima, tatu šupak svima, svakoj ološi u svetu. Odjebem budali priliku da bude mali. Treniram toliko da bih mogao da budem prvak države, ali da ja vodim samog sebe. Niko da mi ne staje na put, da se oženim isto da mi ne pljuju na grob kad god prođu pored mene. Džudo i seks, dve stvari koje sam izgubio u životu. Gomila muškaraca mi stoji na putu i ne mogu dalje. Sav drhtim i tresem se. To je to. I ubo sam u slavu tačku. Pogodio sam u centar. Bulzaj dobio na bingu, na lotu, slabost, slabotinja, mržnja. Kako odmah neće da piše jebem joj mater i hemijskoj olovci, kada treba nešto važno da napišem. Skloni se da prođem, ajde beži. Uzeo motku i počeo da udara po ljudima. Svi srećni i svi zadovoljni. Nož uzeo i počeo da bode po butini ljude. Vidiš da nije ispravno, moraš ovako, dobro. Vi kada budete živeli u nasilničkoj porodici, slobodno radite ovako, a ne onako kako mislite. Isto i kada vam umru roditelji, ili vas ostave na cedilu, ili vas izvata devojka. Slobodno nemojte da se stidite. U meseri pričamo o nepravdi koja nas je zadesila, o problemima koje nas muče, a ovaj me jebe pa me rastura. Pričamo o problemima društva, onda svima nekako lagodno. Čekaš malo kafe da popijem. Počnu da razmišljaj, mašinkom pa pucaj po ljudima, pucaj da meci prolaze kroz njihova tela, u njihove kuće lepo uspavljujući gaz, pa kada svi zaspu, lepo se potovare u vagone i u more, zapaliti sve praćkom, bacati kondome pune benzina i onda zapaljene hepokocke ili baklje bacati na ljude koji su poliveni benzinom. Ajde pičko da gorimo zajedno. U Božju mater, udri, udri, udri. 10 ljudi sa motkama ispred kuća i udri po nogama da ne mogu da hodaju, po kolenima da im budu čašice smrskane, da nikada ne zarastu, da im se iščupaju jezici, da ne mogu da pričaju, traže pomoć i ruke i seku u ramenima da ne mogu da pišu, izbosti stomake i bubregi. Da li bi bilo to logično uraditi? I onda mi dođe devojka i hoće da mi popuše kurac i meni se ne digne. Taman da jebem, omekša mi i ništa. Kada neko pokaže zube, a ti se spustiš. Ne možeš ništa. Diže se, diže dok ne pukne balon. Bacim kamen na izlog, izlupam im roditelje, osakatim familiju da nemaju na koga da se oslone. Ostavim ih u beznađu, pa neka razmišljaju gde sam. Da li ću negde da iskočim ili isprepadam, uradim nešto nažal, jebem, da joj jebem mater, što se pojavila na isto mesto gde sam ja bio i ja. Gde sam uopšte i ja. Zagazio svojom nogom.
da je satrem sa zemljom, da ne zna gde je levo, da ih jebem dok ne vide krv i omamljene, odnosno i slomljene noge, izudaranu kožu, sve na podu od raspadanja, da rade od jutra do sutra, dok im se ne ojedu jaja i butine, sve da ih peče i boli, čirevi ne poiskaču na tupetu, a plikovi ne popucaju, sva voda ne iscuri dok sveža koža ne zaraste, peče kao žarači da ti stoje na dlanovima, rane ne poiskaču po telu, koža ne ispuca od nerviranja, da udarim, bijem po muškarcima dok im sva životna energija ne nestane iz tela, da ih satrem u najgori bedak, buđak, mračan ugao, uzmem ponos kao trofej, da hodaju gradom dok razmišljaju šta će sa njima da bude, nemaju smeštaj, otimam hranu iz sklopljenih dlanova za ono što su se izlomatali da zarade. Da im zakidam na imovini, uzimam sve što su postigli, maltretiram pijan, razveden, izmučen, da likujem, rugam se, smejem se, prdim i podrigujem pod nos, podcenjujem, prezirim i vređam. Uništavam sve pred sobom, samo da ne bi videli šta pravim. Šta to radiš, bre? Zašto mi uzimaš hleb iz usta? Zašto mi se smeješ u lice? Što ne mogu da hodam? Sve treba spaliti sa zemljom. Tiha smrt, nema bolesti, nema povreda, nema klanja i pojedinačnog ubijanja. Gas pustiš u prostor, svi umru. Po klubovima, diskotekama i mračnim naseljima, tamo gde različiti šljam živi, vara ljude, manipuliše njima, da vas nema u mom srcu. Hoću da vas nema u mom sećanju, svi koji ste napravili traga u mom srcu. Hoću da vas nema u mom srcu, u mom sećanju. Hoću da vas zaboravim, da vas nema, da nestanete iz mog života. Pričao sam sa par ljudi sa pijace o ženitbi. Ne možeš normalnu osobu da nađeš. Ja sam pitao par devojaka, dobio sam odgovor. Ili imaju dečka, ili da ne žele ništa sa mnom. Neću da gradim ništa sam. Rekao sam to sebi zato što ne želim, ne samo da želim, tako mora da bude, da zajedno stvaramo iz minusa. Tako do nule pa napred. Neću da kupujem drugarstvo, ne mogu da pričam, nemam potrebu da odgovorim jer sam sladak, nemam želju ni za čim. Ja crtam ilustracije i crteže, od mene traže portrete. Heh, ljudi su čudo. Ba trgam se i plašim se pogotka, da te ljudi cene i poštuju, da ja sam sebe poštujem. Eksplicitno delujem na ljude. Devojka pored mene ne zna da bekne mađarski, ali se sporazumevam. Telo mi se čisti od sramote koju sam doživao u američkom kutku. To je bilo gotovo. Morao sam da reagujem, da osete moj bes. Ne želim da se povratim na stari put. Želim moj put, nov put. Gde sam sve bio, mislim da je dosta menjanja mesta i lokacija. Polako pripremam slike za dalje prodavanje. Malo je teže kada crtaš jednu sliku više puta. Sve je tako lako kada imaš sve isplanirano. Osjećam se jako, mišići mi rastu i nervna manipulacija će prestati. Kad tad. Strpljenja imam, samo što ovaj gazda meni podaštava i potcenjuje. Sećam se kada sam bio zarobljen kod cigana, šta su mi radili. Dobra ova kafa, naša domaća argentinska kafa. Silovali su me, ubijali, kinjeli da im dam pare, sreću, veru i jedinu ljubav koju imam, sebe. Slavica je pokušavala da izađe iz mog kraja. Na kraju sam joj otrgao iz usta sve što imam, zato što sam bio zarobljen. Dijana je bila bedna, srala je po meni kako je stigla i otrgao sam joj iz usta sreću. Nisam ja životinja koja je bila smrtno ozlojeđena, skoro pojedena i ubijena, a Mira skoro da nije bila u krvi. Jebote, skoro me je ubila. Ta devojka mi je krv na slamčicu popila. Dobro sam uspeo da se izvučem iz te bede
koliko cigana na jednom mestu, ne mogu da verujem da sam bio u takvom okruženju, toliko ukletih duša, da jednostavno nisam mogao da prismrdim svom životu. Indira me je jedina volela. Druga mala mi je prala ruke, pa nisam, da nisam mogao da mrtnem iz kuće, dok su Angela i Suzana bile vredne da umrem. Viktorija je crnela pored mene. Santijano sve predvideo, a Stojan je ubacio u voz sam nameštaj i drogu. Opljačkali su me debelo i ružno. Dok je dečko u kući slavio Božić svakog dana posle mog rođenja. Kristijan je uklet, a ja sam mu podario sina. Istrajao sam u svemu. Sada je vreme za ocenu događaja. Počeo sam to da pričam na pijaci. Pričam, družim se, prijatelj od interesa, sve to pomno prati. Tada stiče moje poverenje. Mogu da idem u grad, zezam se, ali uz određenu cenu. Kačket, boja, manipulacija i mamljanje para. Zamazivanje očiju i bukvalno turanje ruke, šake i prstiju u moju torbu, punu para i mogućnosti traženja još. Nabijanje na kolac, stavljanje meda u usta dok mravi idu po tebi i omekšavanje tuđe podsvesti da radi stranac ono što ti hoćeš. Talentom sam sve sprečio. Čim sam pomenuo sport, odmah se presekao jer ne zna šta je upornost, vrlina i borbenost. Priča. Nekromandža Krvolok je bio vratar u pravi grad Ambis. Iz mraka njegove terase se videla panorama uzrujanog grada. Autobusi, trolejbusi u moru automobila pod svetlima crvenih, ružičastih i narandžastih reklama su vozili i prolazili ulicama. Išli su levo, desno, pravo, mimoilazili su se automobili, su svirali, trubili i čula se vreva užurbanog grada. Jack je polugo posle strastvene fizičke aktivne okrepljujuće noći sa žestokom seksualnom erotično uigranom plavušom po imenu Sin Đojka sedeo sa nekromandžom Krvolokom i razgovarali su. Da li znaš, Jack, da si ti odabran da budeš vođa čopora ustanika protiv gospodarice Kobe i njenih dominiona Tyrannosaurus Rexa sa ostalim utvarama? Jack je ispio još jedan gutljaj podzemnog viskija, sada mu je neka druga plavuša obrađivala gospodski kurati penis. Pomazio je po glavi i odgovorio je Krvoloku da više nema ni pojam o vremenu, a kamoli nešto ozbiljnije. Sve je u strpljenju, rekao je nekromandža, razmišljam ja na duge staze, ali pogledaj mi grudi, vidiš da mi nedostaje srce, reče Jack. Nisam rođen za vođu, imam uništen život, u stvari ni nemam život, samo nesreće i boli. Familija mi je užasna, ja imam talenat, mogu da razrušim svaku problematičnu kariku života, ali ne uvek prati nesreće, bre, možda baksuz. Ah, devojka, brzojka je završila, pa je Krvolok rekao da ide da se opere i sredi Jackovu sobu. Pogledaj sve ovo. Nekromandža mu je pokazao grad, svetleće sjajno podzemlje, šarenilom, ofarbano bojama preko okeanskih vodopada. Ti nisi slučajno propao u Ambis. Ono što sam našao kod tebe u oklopu, žaoku škorpije, kraljice lopova, krvave, periferije i oklop sa ježivim bodljama, su vrlo skupoceni trofeji. Obogatićeš se ti obe. Sve će da bude u redu, pogledaj grad. Ja sam čuvar glavnog ulaza u Ambis, sa tvojom srećom i mojom ljubavlju svašta možemo da uradimo. Seks i borba će ti dati dovoljno slobode da dođeš do vrha, izlaza iz ovog lavirinta koji se zove smrt. Jack ga je sa čuđenjem pogledao i otpio poslednji gutlje okrepljujućih pića. Da li mogu da idem, upita mladić. Idi gde hoćeš, reče noćni portir sa osmehom širokim, jakim, da su mu zverini očnjaci usamljeničkog tigra sablasno zasijali u mraku. Jack je sreo jednu plavušu, drndojku, koja se ložila pomalo na Jacka,
Pitao je gde ima sala za trening. Drndojka ga je uzela za ruku i odvela u jednu krvavu privatnu teretanu sa vežbaonicom. Evo ovde možeš da se odmoriš. Ovde možeš da se umoriš. Posle te ja čekam u sobi. Vodeno, sočno ga je poljubila u obraz. Glavni ulaz u ambis je bila jedna velika u obraz. Aj malo da ja skratim, pričekaj malo, pijem kafu, jebote. Glavni ulaz u ambis je bila jedna velika granitna planina koja je okruživala podzemlje. Tigar je bio čuvar ulaza sa svojim ljubavnicama, lavicama, leopardicama, jaguarkama i vučicama, uz par drugih životinja, ali najviše su se iz stenja rađale divlje mačke i vukovi. Ženke su najčešće ostale kod tigra, poprimale su humanoidni oblik, čiji je libido bio nenormalan. Sav mokar od usidrenih čvorića u njegovom telu, jer su se lepili na njegov na znoj pod udarima toplote. Posle tegova počeo je da udara u džak. Imao je duge ruke, pa je iz daljine udarce zadavao i nogama i rukama. Pod pljuskovima znoja pred očima mu se prikazivao događaj kada je izgubio vampirelu i njenog psa Burgija. Bili su mu jedini prijatelji. Bili su mu jedini prijatelji. I njih je izgubio. Mrzeo je svoju sreću. Završio je trening, istuširao se u krvovoj podzemnoj vodi i vratio se u sobu gde ga je čekala Drndoljka sa drugaricom Brbljoljkom. Odmah je sebi zapušila usta, a Drndoljka se ovajdila čijim se imenom zvala da se opravda. Posle seksa, Jack je obukao odelo podzemne mode, stavio oklop na neke delove tela i krenuo u ambis da stigne do prekookeanskih vodopada. Nije znao ništa, razmišljao je na koju stranu prvo da krene. Odlučio je da prati svetlost vodopada. Ušao je u jedan brzi restoran i seo za sto u uglu mračne šume. Prišla mu je jedna izgubljena duša konobarica i naručio je krvavi džus. Dobio je piće. Razgledao je prostoriju. Unutra je sijalo neko nestvarno astralno svetlo. Bilo je par demona i jedan vukodlak sa vučicom. Napolju se čulo siktanje zmije i režanje koje mu je bilo poprilično poznato. Prvo je pokušao da ne obraća pažnju, ali mu je siktanje preraslo u vrištanje. Nekoliko izgubljenih duša se sakrilo iza pulta i Jack je rešio da izađe napolje. Prizor je bio opasan. Nekoliko simbiona i napalo ženu demona, kraljevske kobre. Izvadio je svoj buzdovan žauku i uleteo je u gužvu. Ostavite na miru, vi ružne lešine. Smrskao je ruke koje su držale za rep par simbionima. Kobra je svojim otrovom spržila glave ostalim simbionima željnih tuđeg srca, pa su pobegli, vukući noge po krvavoj zemlji. Nisi morao da pomažeš, mogla sam i sama da ih sredim. Nisi obraćala pažnju na one sa leđa što su ti bili za repom. Ti simbioni su najgori na prepad. Nekako sam i emotivno vezan da ih ubijam. Ja sam Jack, Poison, demon smrti u prevari. Hvala ti u svakom slučaju. Ništa, okrenuo se i krenuo ka restoranu. Hej, jel ti treba društvo možda? Može, ali nemam ništa. Drugo ti ponudim, nemam miševe da ti ponudim, osim krvavog džusa. Može i to, posle susreta sa živim jedačima demonskih srca. Kobra se pridružila Jacku, koji je usput ispričao svoju priču. Kraj. Ja se nadam, ja se užasno nadam da će jednog dana, stvarno, uskoro nadam se da ću pronaći devojku, da s njom sedem i da se ispričam i da nađem malo drugarstva. Da li će bude to dobro, da neće bude dobro, vidjet ćemo. Sve u svemu nadam se. Razmišljam o tome, stvarno, nemam neki odraz u ogledalu. To me onako, ne znam šta je, samo znam da nije dobro i da, ne da nije dobro, tražite svoj odraz u ogledalu, tražite svoj odraz u ogledalu, moji monstrumi, mora neko da veruje u vas. Ja idem sa mojom dinamičnom starleticom da se spremam, sutra imam još nekih obaveza, mora da se radi i jednoga dana pronaći ćete vaš odraz u ogledalu, jer ono što tražite na kraju ćete i naći. Voli vas i ljubi vaš kec iz Druga kava, As Aleksandar Sidnjenko.
Slušali ste moderne bajke za odrasle, površina, priča Jack Thomas Stanford. I...